Kao što možete vidjeti u naslovu, danas ćemo igrati Brawl Stars sa mojim drugom Petrom Draškovićem. Kako si Pjer danas? Odlično. I ajmo mi da krenemo u prvi game za danas. Inače, uzeo sam Barlija, pošto ne možemo drugačije, oboj imamo 8 trofeja. Pa onda ne možemo da uzmemo obojica Shelly. Inače, snimat ćemo mi još Brawl Starsa. Ako vam se ovo bude svidilo. Neko piti. Evo to. Okej. Čekaj. Uzmi ti taj još jedan game. I dobro. Ali ti se tu vajka tu buja. To je to. Plus 8 trofeja. Ko će biti u boksu, šta misliš? Otvaram. E, uključavamo nitu. Radi je jedna otključa nitu. Superu. I sad ćemo da otvorimo mali boks. 3, 4, sad! 50 kojina. 60. 16! I... Njemu je bilo 16 kojina. Tako se ja dobio više. Žel, mi to smo sključali. I... Ajmo ga. Ajmo. Ko igra protiv njih? Tako je protiv nas. Protiv njih, koji je njih? Ovo neko prikaj, kakav je njih. Sada bijemo. Hajde ti gore, ja ću pokupit. Dobro, dobro. Dobro. Ja dovolj spasam. Dobro, znam, znam. Tako. Znači, lajkujte video ako dobro igram s Barlijem. Šta je tu smiješno? Znam da me igraš u času. Ovo konja ubiš. Nemoj kupit pero. Pero. Ne kup. E, sad biš, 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 biš. Šta im radi? O. Plus 8 trofeja. Sad otvaramo boks. Od prvog gemove. Pa ne. Pa ne veze. Ajmo boks, ko će biti? Aj ti prvi otvori. Poko. Poko meni... Rosa. Rosa. Dobro, dobro, dobro. On je kao što je dobio Rosu. A ja sam dobio Poka. Ti prije mene uđi u moje. Ba. I... Ali još jedan game i to je bilo to od ovog videa. Ali.
Inače, ljudi, lajkujte i subscribe se na kanal ako već niste. Ja ću zaštiti naprijed, nemoj. Ti im ne daš prići vama. Zašto se mu želi, nego zato. Sad ne ide da tu ne. Per to, mu. Uvijek se. Izgledi cool brawler. Lajkujte video ako želite da snimamo na velike akaunte. I zapratite me na Instagramu Gojko Čolović 2. Ovo nisu. Dobro, jesam. Jesam, jesam. Jesam, jesam. Si. Sad ću ja napit. Mrtav. Kad tebe ne ubiju, ja ću biti. Bam. Koliko ima neko? 9. Sada. Plus 8 trofeja. Win. Dalje. Sad ću... Šta je ovo sad došlo? Došlo to sad, trebalo je prije odavno. Ti još nisi otvorio. Što da, mapa. Dobro, volim to. I... Ćemo li biti da otvorimo? Ajde, 10 gemova. Ajde. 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 Sam da je 7 logično, ništa, 2 itema. Ja 56, 2 itema. Ništa. I 70 za Rosu. To je bilo tog videa. Ako nas uživa, obavezno stavite like. A mi se vidimo sljedeće epizode. I... Ćao.